А что, тебе трудно? Нет, Шек и Хралю, Цусинен, Де, Иван, В, Сауэр, ово е Билал. Анджела Ilić. А шта је ово? Иван Драгић. Ко је моје узо? А ко је ово? А? Ко је моје узо ствар? Чекај, бре, чекај. А? Ја сам видео, брат. Узо моје ствар. Чекај, није нико узо, чекај полако. Ако није. Можда нисам добро видео ја, али чекај. Ово је драјо нешто, имаш још. Moje. E, ovo je. Neko uzlo stvari. Nisam, možda sam ja pogledao. Evo je. Evo jebot, ispadem ja još lud. Idemo, čuje se, Mičko! Nemo meni, ja i ti si roti. E, voli nega se neko. Dođi, da se, dođi tužno da kažem. Ništa. Mi nismo dobili ništa, mi smo siročići. Daj, pošaljite nam nešto, Tamara, pošaljite. Treba mi zapremiti. Ina. Ivan Dragi. Daj, daj da mu danas. Bilo. Vidi ovo, ljudi, vidi. Sve, ništa nismo. Kako se, osjećam se ko brabonjak je. Vrate. Stiglo ti, Sale? E, Ivanu stigle stvari. Gde je? A? Ima. Da. Moje? Da. Majke moje. Miljana Popović, Miljana Popović da se javi. Miljana Popović. Dođi. Joj, kako sam srećna. Ima još jedan? Da, tvoj. Čuvaj mi ovo, pogledaj slobodno. Čekaj. Miljana Popović, idi malo tamo. Gde? Ale, evo ti, ona ti je kavalje. Ja sam samo preneo poruku, kavalje donosi. Jel treba još jaja, carice? Nemoj da plačeš. Nemoj, ajde. Nemoj.